Deveti Supernatural festival na Adi Hui okupio je oko 10.000 ljudi u Supernatural parku. Za vreme održavanja manifestacije, nekoliko hiljada posetilaca potpisalo je peticiju gradske opštine Palilula da se urbanističko uređenje Adi Hui i uvođenje tekuće vode u rukavac, zagađen toksičnim uljem, proglasi projektom od nacionalnog značaja. Na festivalu su takođe predstavljene ekološke kreativne radionice, štandovi sa izložbom ekoloških bilja i začina, reciklažna teretana, kao i mnogi drugi sadržaji. U poslepodnevnim časovima na glavnoj festivalskoj bini nastupili su muzički bendovi Ničim izazvani, Artan Lili, Zemlja Gruva i Braća Burazeri. Ili Suzana iz gradske opštine Palilula. Suzana, kako ide potpisivanje peticije za Adu Huju evo do ovog trenutka? Super, super. Ljudi dolaze sami, daju svoje potpise, daju podršku. Nas tri koleginice smo tu. Eto. Koliko se dugo ovde, evo, ako možete da nam otkrijete? Pa pre podne smo bili u Padinskoj skeli, a negde ima jedno dva sata kako smo došli ovde, znači pre oko dva, 14 časova popodne smo došli ovde. Drugim rečima, inicijativa za Adu Huju i neki vaš napor definitivno urodio plodom. Jeste, i leva obala se slaže sa tim da treba da se uredi Ada Huja. Anja Menjić. Koji koncert čekaš? Zemlju Gruva. A zašto baš njih? Pa, njih i najviše volim od svih koji su ovde. Čekaj, ko danas još nastupa? Pa, Ničim izazvan i bili su ranije oni momci mali. Natalija Krsmanović. Natalija, ti si ovde sa drugaricom. Kako se zove drugarica? Jelena. Jelena, zašto ste vi danas došli u ovo letnje popodne na Supernatural? Ćemo da ti kažemo, prosto, nismo se ni nadale. Šta nas očekuje ovde? Došli smo zato što, ja nisam bila prošle godine, međutim ponelo me ono što je bilo u botaničkoj bašti božanstveno. A koji sadržaj vam se ovde danas recimo najviše svide ovako? Više nam se dopao ovaj štand sa... Znači, nema koliko ja ipak da se ubacim. Znači, ja dolazim od prvog Supernaturala sa svojom decom. Mislim da ideja održavanja festivala posvećenog ekologiji, recikliranju, zdravoj ishrani jako dobra. Ja sam Nenad Živanović. Nenade, da li možete našim gledalcima da objasnite o kom se ovde specijalitetu radi? Radi se o grilovanom povrću, to je jedan moderan specijalitet koji sada vole da jedu mlade dame, pogledajte ovde, naravno i mladi ljudi, oni koji žele da se hrane zdravo. Spremamo na maslinovom ulju, tanjirači. Sanja Vučković. Sanja, gledao sam te ovde i ja i snimatelj, kako žudno gledaš u ovu tanjiraču. Tako je, čekamo. Sad smo stigli na red, tako da je super. Mogu ti reći da se pušilo, malo čas treba sačekati još malo. Pa sviđa mi se, znaš, sačekali smo da bude sveže, nova porcija, tako da smo došli na vreme. A i vi ste uleteli na vreme. Dobro, jedno samo pitanje. Da li ti smeta ili ti je okej što nema mesa? Pa ne smeta mi, pošto sam na dijeti, ne smeta. Volim povrće. Ali ne bi bilo loše da ima neka svinjetina? Ne, može piletina možda. A piletina? Piletina. Ništa, ostavljamo vas da uživate. Važi, hvala. Natalija Milošević. Natalija, evo ti si nam, pre nego što smo krenuli da te snijemo, rekla da si došla specifično na Supernatural da bi gledala Ničim izazvan. Jesam. Mislim, uglavnom sam zbog njih došla, ali kao bit će ovdje dok bude trajalo. A čekaj, koliko sati počinje koncert? Mislim, u četiri. Da. Oko četiri počinje.
A šta ti ovde ovako najinteresantnije mimo koncerta koji očekuješ? Pa sve, slatko je skroz. Lepo je vreme i onda smo daš malo da uživamo, onako malo prošetamo. Super je.